biblioteca per 10, ma... Sprema si za trku, Zekane. Zekane? Wow! Kakav fantastičan brodić! Oh, hvala ti, Ružo! Pobediću Baneta ovog puta! Pogledaj! Stavio sam veliko jedro da bi se brže kretao! Zdravo, Ružo! Pobediću trci brodovima! Opet! Ovoga puta možda nećeš da pobediš, Bane. Zekan ima fantastičan brod. Zaista, da vidim. To je tajna. Pa nije dobar kao moj. Ja uvek pobeđujem. Još samo 2 sata do trke, Zekane. Idem da pripremim stazu. Wow! Zdravo, Ružo! Hoćeš li da vidiš moj najnoviji trik? Da, ali pomozi mi da ukrasim ostoju. On će da deli nagrade pobednicima. Pokazat ću ti svoj novi trik. Ostoja, dobro si raspoložen. Posjetit će me moj drug Ivo. Gde je do sad? Jesi li siguran da dolazi, Ostoja? O, da, Plavka, siguran sam. Veruj mi, Ivo je zaista poseban momak. Haha, sigurna sam da ne zna ni jedan bađoničarski trik kao ja. Hoćeš li da vidiš moj novi trik? Pa, gde je Ivo? O, evo ga, tu je. Zar ne, Ivo? Tu sam. Tome golica! Wow, to je magija! Šta? O čemu to govoriš? Kako mu je to uspelo? Ivo je kameleon. Oni menjaju boje kad god požele. I tako mogu da se sakriju. Obožavam trikove! To nije trik! To svi kameleoni mogu! I ja želim da se krijem kao ti. Teško da to možeš tako jarkog perja. Ne možeš da ga sakriješ. Naravno da mogu. Vidjet ćete. Pa, Zekan nikada neće da napravi ovakav brod. Hvala na pomoći, Medonjo. To je najlepši brodić na svetu. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Bane. Stano, moj brod je sigurno brži od tvog. A ne, ja sam sigurna da je moj brži. Hajde, Medonjo, da ga isprobamo. Kakav li je to brod? Siguran sam da ću da pobedim. Gotovo. Divno izgleda, Ružo. O, zdravo, Plavka. Otkud to lišće na tebi? Sakrila sam se, kao i Ivo. Ne bih baš rekao. Mene niko ne može da vidi, Plavka. A, nije fair. Plavka. Plovi, maleni brodiću. Hej, ne viri. Hoću da vidim Stanin brod. Šta je sa tobom, Plavka? Mislila sam da sam dobra mađioničarka, ali Ostojin drugar Ivo može zaista da nestane. Ma nemoj. Ivo je kameleon. Možda je baš upravo sada kraj tebe, a ti da ne znaš. Svi drugari misle da je on poseban. Ja nisam. Bane? Hej. Ivo, ja sam Bane. Treba mi tvoja pomoć u tajnom zadatku. Zvuči zabavno. O, ne. Zapravo je vrlo ozbiljno. Znaš li da ja pobeđujem u trci brodićima? Tebi na usluzi, Bane. Idemo. Boom.
nije smešno. Dakle, kakvi su brodići? Pa, Zekanov brodić ima nešto okruglo na sebi. Šta li je to? Balon? Tako je. A Stanin brodić kao da klepeće. Ima klapne. Šta još? Nisam baš video. Posao tajnog detektiva je veoma naporan. Klapni balon. Uspeću ja. Da vidimo. Ovi delovi mi ne trebaju. Plavka? Vidiš me, zar ne? Od uvek sam želela da budem posebna. Ti jesi posebna, Plavka. A šta je sa mojim trikovima? Ivo može sasvim da nestane, a ja ne mogu. Onda pita Ivu da ti pomogne, Plavka. Kako? Hajde, reći ću ti usput. Trka samo što nije počela. Ne! Bane? Da li je to tvoj brodić? Šta se dogodilo? Plašim se da ne izgubim. Napravio sam novi. Ali vidi. Ma odustajem. Nikako, Bane. Najvažnije je da učestvuješ. Neka bude tako. Samo sam želeo da pobedim. Ivo, imam jedan veoma važan zadatak za tebe. I za Plavku. Priprema. Pozor. Ne. Hajde. Stop. Pobeđujem. Zaustavio sam. Hej, pobeđujemo. Potonuće. Ovo nema smisla. Bane, pogledaj. Vidi, vidi, opet vodim. Recimo. Pogledajte, spojili su se. Brodići su odleteli. Uhvati ih, Medonjo. Predaleko su. Nećete ih dohvatiti. Hoćemo. Napred, Plavka. Pre no što dodelim nagradu pobedniku, voleo bih da vam skrenem pažnju na nekog posebnog. Svi znamo ko je ovde poseban. Plavka! Da nije bilo nje, naši brodići nikada ne bi završili uzbudljivu trku. O, pa nije baš tako. A sada nagrade. Prvu nagradu dodeljujem svima vama. Šta je bilo, Bane? Ja sam varao. Ivo je špionirao vaše brodove. Ova nagrada mi uopšte ne pripada. Nije u redu varati. Ali to nam je pomoglo da pobedimo. Svako od nas greši, ali treba biti hrabar i priznati grešku. Neka Bane uzme prvu nagradu, može? Da! A sada je vreme za pravu magiju. Dame i gospodo, kao što vidite, šešir je prazan. Abrakadabra! Ta-da! Nevidljiv sam! Ja sam Zeko Leon! Gde si, Zekane? Evo me, Ružo! Nisam nestao! O, tu si! Ružo! Da li Ivo zna još magičnih trikova? Pa, pitaćeš ga sutra. Ako ga nađeš... Igrajmo se žmurke. Ružo!
Zekane, uplašio si me. Ups, izvini. Hajde da se igramo, Ruža. Da se igramo? Znam, žmurke sa hranom. Žmurke sa hranom? Kako se to igra? Lako. Sakrijem se sa jagodama, a ti treba da me nađeš pre no što ih pojedem. A da se igramo nečeg drugog? Ne, dopašće ti se. Ti broj stvari u kuhinji dok se ja ne sakrijem. I zapamti, nađi me pre no što pojedem sve jagode. Da brojim stvari. Jedna banana, jedna, dve jabuke, jedna, dve, tri šolje, jedna, dve, tri, četiri cipele. Brm, brm! O, šta je to? Brm, brm, brm! O, Bane, baš si bio brz. Ne dovoljno brz. Pokušavam da oborim svoj rekord. Možda možeš da mi pomogneš. U redu. Stižem. Nisam se dobro sakrio. Znam, u voćnjak. Spremna, Ružo? Spremna za trku. Jedan, dva, tri, kreni! Napred, Ružo! Dakle, kako sam vozila? Brzo, ali ne dovoljno brzo. Da pokušamo zajedno. Tako ćemo da budemo brži. Da se sakrijem ovde? Ili ovde? Ne. Drveće je tanko. Gde da se sakrijem? Ovo će da bude zabavno. Jedan, dva, tri, kreni! Kuda? To je bilo brzo. Uspeli ste! Oborili ste svoj rekord! Jesi li dobra, Plavka? Uživala si u vožnji? Mislim da treba da prilegnem. Kud je nestala? Šta je bilo, Medonjo? Moja svilena bombona. Moja divna svilena bombona sa ukusom jabuke. Nestala je. Ma ne brini. Odmah ćemo da je nađemo. Da, protegnuću svoja pera i odmorit ću se. Prestani, golica me! Šta? Ko je to rekao? Prestani! Šta ti radiš ovde? Krijem se! Lako sam te našla. To je tačno. Treba da nađem bolje mesto za skrivanje. Jesi li siguran da nisi pojeo bombonu? Siguran sam. Da ti nije možda negde ispala? Tako sam želeo da se zasladim. O, Medonjo, mislim da znam gde se krije tvoja svilena bombona od jabuke. Ups, hvala, Ružo. Posluži se. Ne, hvala. A kako bi bilo da te provozam po bašti?
Na to pristajem. Aha! Lavirint! Ruža ovde nikada neće moći da me nađe! Ovo je zabavno, Medonjo. Ne. Oprosti, Stano. Nisam hteo. Ne. Jedva sam sakupila to lišće. Želiš li da ti pomognemo? Da, molim te, Ruža. Ruža ovde nikada neće da me nađe. Bolje da se raskomotim. Zdravo! Kako se zoveš? Zvaću te Rista Glista. Igram se žmurke s hranom. A pošto si me našao, možeš da se poslužiš ukusnim jagodama. Hvala, Ružo. Izgleda prelepo. Zekanu će baš da se dopadne. Dopašće mu se. O, ne, Zekan! Zaboravila sam ga. Sigurno se krije i jede, čekajući mene da ga nađem. Zeka, ne stižem! O, ne! Risto Glisto, najlepši si ti, iako te niko ne voli, postali smo drugovi, najbolji na svetu mi. I krijemo se zajedno. Gladan si, Risto? Jedna za tebe, dve za mene. Risto ne može više. Poslednja jagoda je za Ružu, moju najbolju drugaricu. Valjda će uskoro da se pojavi, ali ja sam sigurno pobednik u ovoj igri. Zekane! Lišće jagoda. Zekan je sigurno u blizini. Oprosti što sam te zaboravila, Zekane. Obećavam da ću da ti nadoknadim. Slušajte, drugari, treba mi vaša pomoć. Hajde da iznenadimo Zekana i svi se igramo žmurke. Budi se! Blavka! Ali gde je Ruža? Ona je trebalo da me nađe. I jeste, dok si spavao. Sada ti nađi nju. Kada? Sada? Hajde, Blavka, nađimo je! Hej! Kuda smo krenuli? Uskoči, Zekane! Kuda ćemo? Vidjet ćeš! Stigli smo! Šta tražimo ovde, Bane? Bane? Kako sada da nađem Ružu? Pitam se. Tu si! Pobedio si! Bravo, Zekane! Oprosti što te nisam ranije našla, Zekane. Bila sam zauzeta pomažući drugima da sam zaboravila na našu igru žmurke sa hranom. Pokažimo nagradu, Ružo. Ta-da! Mislim da sam danas pojeo i previše jagoda, Ružo. Ali siguran sam da drugari vole jagode. Oprosti zbog ovoga danas, Zekane. Nadam se da si mi oprostio. Istina je da sam te čekao veoma, veoma, veoma dugo. Znam, ali čini mi se da si osmislio potpuno novu igru. Zaista? Da. Žmurke u snu. Veoma smešno, Ružo. Možemo li sutra da se igramo? Leteći musketari. Ružo,
Zekane! Kakva je to buka? Toliko sam dugo ovo vežbala. I konačno je savršeno. Nećete moći da poverujete. Spremni? Wow! To je fantastično, Plavka. Šta to bi? To je moj dupli salto u letu, drugari. Stana bi volela to da vidi. I Medonja, i... Organizuj predstavu! Tako je, najfantastičnija leteća predstava na svetu. Pomoći ćemo ti. Tako je, bit ćemo leteći musketari. Uzbudljivo, od uvek sam želela. Treba da vežbamo, ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari. Kva, kva, kva. Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Plavku! I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokice i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Kvak, kvao! Oprostite, ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda! Pa, šta misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam šta misliš. Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hoćemo krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari. Prvo pravilo... Ja bih samo da kažem... Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere.
A drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam plavka. Zvezda. Ovako. Hajdemo, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Konačno! Odom, todom, to. O, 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 ne. Bane, nije još gotovo. O. Skoči, skoči, leti, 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 leti. Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej! Zdravo, plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Au, hoću reći leteće musketare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Uhu! Neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Šta? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si! Ha, ja barem nemašem perijem okolo da bi privukla pažnju. Oh, dosta je bilo! Odlazim odavde! Ja odlazim prva. Pst, počinje! Ne, zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne! Šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte! Wow! Treba nam još lepka. Tri! Wow! Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo! Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori hrabri. Ne! Leti, leti. Šta je sledeće? Sve izvodimo leteći. Sve ćemo oblake preteći. Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, zekane. I ti si, Ruža, ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda.